A sada večna inspiracija radoznalih isnevača, Nikola Tesla. Ime Nikole Tesle, koji je bio genije za izume i uvek nekoliko koraka ispred svog vremena, prosto se nameće u razgovorima o mnogim temama. Neki njegovi izumi su se doticali čak i psiholoških fenomena i zdravlja, a neki od njih su još uvek tajna. U jednom danu mi se dogodilo 9 koincidencija, slučajnosti, ali ja ne verujem da je bilo šta slučajno, koje su govorile Tesla, Tesla, Tesla. Shvatila sam da ja moram nešto da uradim sa tim i onda sam rešila, nisam znala odakle da počnem, pa sam rešila, pošto između ostalog jedna od tih 9 stvari bila mail u kome je bio članak inženjera Gorana Marjanovića gde on piše o tim Tesla talasima. I onda sam mislila, dobro, možda će on znati nešto više mi kaže o tome. I on je predložio da nam se pridruži profesor Velja Abramović, pošto je on najbolji poznavalac Tesle, ako ja nemam ništa protiv. Kako da nimam nešto protiv, ja sam bila fascinirana da uopšte hoće da razgovaraju sa mnom. Teslinim istraživanjima me privukla moja spoznaja do koje sam došao mnogo ranije, a to je model kvantirane gustine energije, jer sam se ja dugo godina bavio teorijskom fizikom i došao sam do nekih saznanja o mogućnosti realnog postojanja neke nove vrste talasa. Kasnije se pokazalo da je Tesla govorio o nehercijanskim talasima koje on koristi i to me je veoma zainteresovalo i tako sam počeo da istražujem njegovo delo. I onda su mi oni otkrili Teslu kakvog ja nisam poznavala. Teslinu spiritualnost, njegov interes za čoveka i ljudsko zdravlje, Teslu čoveka koji je rekao onoga dana kada nauka počne da ispituje nematerijalne fenomene, za 1 deceniju će postići više nego za sve vekove svoga postojanja. Prošle godine kada sam držala seminar ovde, desilo se da je doktor profesor Ljubor Istovski, koji je inače radio snimanja PIP kamerom i koji je snimio Tesla pojačivač sa dodatnom navojnicom, koji je konstruisao inženjer Goran Marjanović, tačno po Teslinim instrukcijama. I tu se na snimcima PIP kamerom pojavilo to purpurno ljubičasto polje, koje je karakteristično za te Tesla talase. A šta su Tesla talasi, to će bolje inženjer Marjanović da nam kaže, ali ukratko oni su različiti od hercijanskih zato što postaju jači sa udaljenošću. PIP kamera vam je neka vrsta pomagala koja vam omogućava da vidite nešto što golim okom ne možete videti. Znači, to je ceo sunčev spektar i jedan deo ultraljubičastog i infracrvenog koji ljudsko oko ne vidi. A koje su to boje koje mi vidimo PIP kamerom i šta one predstavljaju? Ono što mi vidimo belu svetlost. Ako uzmete prizmu, vidjet ćete dugine boje i vidjet ćete onoliko koliko ih ima. Ovde ima mnogo više boja, ovde ima 256 nijansi boja, a vi znate da u sunčevom spektru ono što vidite iza prizme je mnogo siromašnije, znači bogatije, koloritnije. Ono što je registrovano u Tesla metamorfozi je drugačije od onoga što sam ranije registrovao u koloritu, znači ovde je mnogo prisutnija purpurna boja koja odgovara visokim frekvencama, znači frekvencama negde iz domena ultraljubičastog. Tesla je bio i ostao jedan od najvećih Srba i naših najvećih naučnika,